Rekao sam već da ćemo u jutarnjem programu govoriti o najzanimljivoj temi ovog jutra. Imaćemo naravno i priču kasnije o verskom i običajnom značaju sutrašnjeg preobraženja. Oni koji ne vole vrućine jedva čekaju da se sve preobrati i da krenemo prema jeseni. Oni kao ja koji vole toplo vreme, kažu, ma neka potraje što duže meteorolozi. Samo da vam kažem, juče sam to dobio kao jedan značajan segment vesti koje dobijemo preko interneta. Najavljuje da će septembar biti izuzetno topao sa temperaturama od preko 30 stepeni, ali i nestabilna. E, to je ono što je problem, ta nestabilnost sa velikom količinom padavina. Videli ste prekjučerašnji dan kada je za 24 sata bilo nekoliko pljuskova, odnosno ja sam zabeležio 10 pljuskova samo od popodneva do ujutru. Te veliki problem jer preobraženje, ma šta mi misli o tome, ima kako bili klimatski raspoloženi ili ima koliko bili meteopate, pravi velike probleme i za poljoprivredu, za proizvodnje hrane na otvorenom, za onu delatnost koja bi u Srbiji trebalo da bude strateška i koja je uvek bila ono što je održalo ovu naciju, a to je proizvodnja hrane. Danas govorimo o onom, kažemo, običajnom ili posebnom značaju preobraženja, jer kaže se da se tada, pored ostalog, i voda preobražava u vino, a crveno vino, kao vidite, što vidite na stolu ovde, iz vinarije ili iz vodnja, označava i preobraćenje, i značili sam Isusovu krv, kao što već dobro znate. Da li će se preobratiti sutra na preobraženje voda u vinu ili vino u vodu, pitamo danas stručnjake. Bobana Markovića, stručnjaka za voćarstvo i vinogradarstvo u Savetodavnoj poljoprivrednoj stručnoj službi Smederevo, a sa nama je i Milomir Ilić, koji je naš gost uvek kad govorimo o ovim temama sa aspekta prakse, tako, proizvodnje, neposredno. Dobro jutro, dobrodošli. Čovjek iz vinograda. Da. Dobro jutro, hvala na pozivu i bolje vas našo. Ako stavite mi, da vam prednost stručnjaka, on je u svakom slučaju za to i plaćen, ima i dublji glas pa da malo razbudi građane. Bariton. Da, bariton, divno. Divan bariton, to Radio Beograd bi dao silne pare za... Pa možda je bilo bolje da sam bio radio ili TV reporter nego agronom, speaker, ali odmoto. Pa ne znam, kasno je za neke promene. Ja sam isto upisivao agronomiju, agroekonomiju u 1985. godine, da je to bilo in u vreme kad je bilo velike koristi od toga. Pa bilo je, i bilo je koristi nekada, sada je realno sve manja korist od proizvodnje hrane i evidentno je da se malo, ma koliko mi pričali da je strateška stvar da se stavi akcenat prilično na proizvodnju hrane, ipak sve manje ljudi koji se bave ovom proizvodnjom imaju taj osjećaj, nažalost. Jeste, jeste. I ljudi beže, evo i ono što je nekad bilo nemoguće, da se krče vinogradi, da se vade čak i iz tabla breskve, to sam video. Ovi vi kažete da evo sad ovo vreme koje izuzetno loše, da je napravilo problem čak i za breskvu i nektarinu, ali tako u našoj kraju? Pa, generalno, priličan problem kod breskve i nektarine je nastao sa ovim, da kažemo, enormnim malo padavinama za ovo, hajde da kažemo, već prošlo doba godine. Znači, tu su se pojavile razne biljne bolesti koje su uticale na smanjenje kvaliteta ploda, uticale su da je došlo do truljenja, znači da ti plodovi umjesto da odu kao jako kvalitetni, jako dobri za upotrebu u svežem stanju, prilična količina je otišla u industrijsku preradu samim tim i na neku nižu cenu koja reflektuje i akumulaciju kod proizvođača. Znači ta akumulacija obično, znači normalno ide u narednu proizvodnu godinu. Ja i prošli put sam rekao da je ovo malo za zabrinutost kako će biti agrotehnika u narednoj sezoni i koliko će voćari i vinogradari biti finansijski sposobni da isprate ono što bi trebali da isprate da bi dobili kvalitet i kvantitet, da kažem.
Milimre, evo, vi ste proizvođač i voćar, ali pre svega vinogradar, da pitamo i vas, sve više se menja, i tome ćemo pričati u ovom prvom delu emisije, pa ćemo kasnije i o tome, sve više se menja agroklimat ovde. Nekada se znao da je ovo bio umereno kontinentalni pojas. Mi imamo primese i mediteranske klime, nažalost onda kad joj nije vreme, ali i tropske klime, vlažnost vazduha poslednjih 3 sedmice, ja sam gledao, nije padala ispod 75%. To je jako bitno. To je jako bitno, tako? Jako bitno. Mnoge stvari se desile ove godine koje nisu uobičajene za naš kraj, za Smederevo pogotovo i okolinu, tako da velike padane u toku cele godine, od proleća, od kretanja vegetacije pa do berbe, enormne padavine. To nije se nikad dogodilo, obično ako je kišovita proleć, početak vegetacije, sušna jesen bude koja nadoknadi, ispegla neke stvari i to bude dobro. A ovog puta se dešava nešto da od kretanja do kraja kiša, pa pre neku noć je kiša padala, ja ne znam koliko. Kiša je pre neku noć padala celu noć. Ali na mahove. Nije padala sve vreme, onako kako to zna. Ja govorio sam to nedavno sa kolegama ovde, iz Udovica je mi je majka i onda znamo za Blagu Mariju koju su Udovčani. Blagu Mariju zovu Ognjenu Mariju. Oni tako zovu Blagu Mariju. To je 30. jula i znalo se da bude provala oblaka. Najstrašnije je bilo jedne godine, ja sam bio mali, a je možda to bilo 77. 8. godine, kad je poplavio podrum, gde je bilo, gde je naravno u podrumu je vino, rakija i pečenje koje je spremljeno veče pre toga, tako da je to bilo strašno da gosti ne ostanu bez toga, ali šalim se, naravno, to je bilo najstrašnije koje ja pamtim. Takvo nevreme je danas uobičajeno. Onako, vrlo podnošljivo. Pa dobro, kada se pogledaju godine unazad, mi smo imali ovako i onakve godine, znači kisne i sušne. Mislim, možemo da se setimo 99. godine isto koja je bila izuzetno kisna, pa čini mi se 2014. godine to je, da li 2014. to je bilo... Kad su bile poplave, da. Poplave, to je stvarno bilo enormno. Znači, ona situacija koja je bila gde nam je služba u Kolarima da vi Rajsku dolinu imate kao jezero, ne kao livade i da napravi problem i sa mostom i sa putem. Znači, to je bilo ekstremno. Međutim, mi tada smo imali taj ekstrem što smo imali u relativno kratkom periodu veliku količinu padavina koja nije mogla da se apsorbuje. Ova godina ima specifičnost da imamo konstantne padavine u manjem ili većem obimu. I takva jedna situacija nije povoljna u ovoj proizvodnji kada pričamo, naročito kada pričamo o vinogradarstvu. Fakat je da postoji, normalno da postoje potrebe za vodenim talogom, ali da dobijete vodeni talog i da kažemo stop i da prođe neki period. Međutim, mi smo ove godine svedoci toga da ne prođe ni nedelju dana, ne prođe ni 2-3 dana, imamo padavine, a te padavine prave jako pogodno tlo i za razvijenje biljnih bolesti i štetočina, ometaju, s druge strane, agrotehničke mere, priličan broj zasada koji je, da kažem, ušao pomalo u korove, gde ljudi jednostavno nisu stigli da urade ni međurednu obradu, ni obradu u redu. Znači, to su sve stvari koje su nepovoljne u proizvodnji, znači od odnosa iznošenja hrane. Malo pre, kad kažem u vinogradarstvu, ove godine smo svedoci izuzetne pojave plamenjača, postoje zasadine koji su, gde su se javili simptomi i gde su i primarne i sekundarne infekcije na lastarima i na lišću, već imamo zasade gde je berba završena pre mesec dana. Znači da malte ne postoji jedno zrno u pojedinim zasadima da je ostalo, već je plamenjač uzela toliko svojih dana gde je to propalo, a to je neka refleksija da vi u određenom trenutku teško ne možete da intervenišete zbog padavina.
Milomire, da vidimo, evo imamo tu i pokrivanje, kako izgledaju vinogradi, ovo su snimci od pre dve nedelje, tako? Od pre jedno 15-20 dana, ne znam, tačno, početkom meseca. Ovo su detalji iz zasada tamnjanike, koji je u dobrom stanju. Ove godine od plamenjače mnogo su lošije, pored toga što su agrotehnika koristili, ne koristili su lošije prošle crne sorte. Od belih, a ovo su, kažem, detalji od pre početkom meseca. Kako je sad situacija? Otprilike nepromenjena, u tom zasadu nepromenjena i zadovoljan sam što se toga tiče, vidjet ćemo do kraja. Ove velike padavine štetiće, ako nastave ovako štetiće sigurno, koliko, ako se vreme malo ispegla, bit će dobro. Vidite da su to da je rod izvanredan i sve bobica je nakrupnala, ima krupnoću. Znači, izbegnuta je ona solucija, mogućnost sad u šarku naglog nalivanja, tesna bobica, pucanje i onda trulež. Znači, to je izbegnuto, ali ovo naglo veliko ispiranje, tu dolazi do ispiranja pokožice, gde ona ne može da stvori pepeljak koji je čuva i štiti. Sve to opet poboljšava uslove za pojavu truleža. Kako je situacija u ovom drugom delu Milomirić iz Vodnja? Vi ste iz Suvodola? Pa od zasada do zasada, kao što sam vam rekao. Postoje zasada i na terenu gde stvarno nema šta da se ubere. Postoje zasada i gde je situacija šarena. Znači, došlo je do neke infekcije, uspelo se da se stopira, da se zaustavi ono što je zahvaćeno, bilo malo jače, to je generalno stradalo. Ja kažem, jedna dobra stvar u lošim stvarima je da ono što je stradalo nije, ono se usušilo. Znači, nije ušlo u fazu da kažem da dovodi do toga da pravi infekciju, da radi dodatnu infekciju sa truležnicama. Znači, dobra stvar u lošoj stvari, ali, kažem, šaren ima i dobrih zasada gde su vinogradari uspeli nekako u pravom trenutku da intervenišu i to je stvarno zadovoljavo, to je poput ovog zasada kod gospodina Ilića, da je vrlo jako, jako dobra situacija. Znači, na terenu je šareno stanje. Šta je sve potrebno, Milomire, da se uradi da bi ovako bilo dobro kao kod vas? Jer vi spavate tamo u vinogradu? Pa, čini mi se da je to potrebno. Potrebno je u svakom slučaju u vinogradu bdenje. Biti svakog dana. To je neophodno da bi mogli da pratite, ali, kažem, ovo je sad već vreme šarka, kad neka intenzivna zaštita, što se hemije tiče, prestaje, treba da prestane zbog ostataka pesticida, zbog svega. Sad treba vreme da dozvoli grožđu se samo brani, da formira taj pepeljak koji će da mu čuva pokožicu. Znači, već i u poslednje vreme trebalo je redukovati hemiju i birati preparate sa kraćom karencom zbog ostataka pesticida i svega toga, a sad po nekim pravilima od preobraženja bi trebalo ukinuti totalno hemiju kompletnu, znači da bi grožđe moglo se pripremiti za berbu, za preradu grožđe, sve da ne bi bilo probleme. Evidentno je, za razliku od ranijih godina, da ova godina, sve obuhvatno kada pogledamo, kasni, i da su pojedine sorte vinove loze, ja imam svoje vinograde, se pre 10 godina, kažemo, idemo probraženje, brao sam Hamburg. Da, da. Znači, sada kardinal nije zreo. Da, sada kardinal, u Hamburgu da ne pričamo. Meni 4. septembra je slava, gosti kad su mi dolazili, koje na veliku uđu u vinogradu, uberu, ja mislim da ove godine Hamburga za ove, da kažemo, dve nedelje neće imati za... Znači, omiljeno grožđa smederevaca Hamburke neće biti smedersko jesen. Pa, jako teško. Jako teško. Ja imam problem, recimo, u Vinji Bobane. Imam taj problem, pošto godinama
sam jedan od glavnih ponudioca šire na trgu. Da, krožnje neće da stigne. I bit ću prinuđen... To je veliko interesovanje, deca vole. Da, da, sve to. I bit ću prinuđen možda da iskoristim to što imam ovu tamnjaniku koja je inače malo ranija, stižu u trećoj epohi, teren je izuzetno sunčan, da mora da berem nju za širu. Jer ostalo neće da bude celo. Da, pa, jeste ga. Ali šira... Sad vino pijeće da kaže da nemoj to da radi. Ali šira... Prvo klasa. Ako i ona dostigne taj nivo za berbo. Vrlo je specifična situacija, da kažemo, u neke naše navike. Mi smo, realno, ja mislim da, kada se možda i knjiški pogleda, sa epohama zrenja i sa vremenom zrenja, možda ćemo mi ove godine doći na staro i na jednu normalu. Mi smo imali ove ranije godine koje su nam prešle u naviku da imate grožđe u tom i tom periodu već zrelo. E, ova godina je baš iskočila iz, da kažemo, to sadašnji tih ustavljenja. Vraća na staro, Bobane. Ja sam to isto teo da kažem, da nas očigledno Bog vraća na staro, kako je bilo nekad, da ne žurimo baš novini sa Smederevskom. Optimalna berba Smederevke je bilo u Smederevu je 10. oktobar. E, tako. Da. To je to. Mi smo malo poranili zadnjih godina, tako da. Tako što više Smederevska jesen je i bila kasnije. Da. Otišlo se na ranije datume zbog kiše i zbog, da kažemo, ranjenja grožđe poranim, već imamo širu, imamo lepo zrelo grožđe i termin se malo ova godina. Da, optimalna berba Smederevke je 10. oktober. Ja sam čak i jedne godine, pošto mi je krsna slava Petkovica, Sveta Petka, polovinu vinograda obrao u oči slave, a drugu polovinu nisam stigao, ostale posle slave. 27. oktobra. Da. Za nesreću, treći dan slave je udarila slana, mraz i grožđe opalo sve što je ostalo. Ja sam sa pokojnim dedom iz Udovice čekao jedne godine pred pokojnim podrumom ovde preko puta Veslačkog kluba i to je bio, Boga mi, kraj oktobra, samo kraj oktobra, Petkovica ili blizu Svetog Luke, da predamo Smederevku, da mu pomognem. To je bila 83. tuk. Bio sam mlad, srednjoškolac, da mu pomognem, a već je mraz bio tog jutra. Dakle, vraćamo se na ta podešavanja. Pa, ove godine. Vraćamo se, restartujemo se na fabričko. Na fabričko, pa to. Staće naredna godina doneti to, to je o tom potom. Dobro, ja vam želim da ako ustav restartovanja to ipak protekne dobro. Rekli ste da bi sad relativno svežije noći i toplo vreme, stabilno vreme. Da, bez padavina. Generalno, kada se pogleda ne samo u voćarstvu i vinogradstvu i da pogledamo u ratarstvu, mi više nemamo potrebe za padavinom. Znači, i do sada je malo bilo ekstremno, a sada tek više jednostavno ne postoji potreba za nekim novim vodenim talogom. Znači, mi imamo optimalnu vlažnost, nama fali suvo vreme, fali nam sunčano vreme da sortne osobine, da li voća ili grožđa, dođu do jednog punog izražaja kod ovih sorata posnijih epoha sazrevanja. Da, koje su stvari najkvalitetnije. Da. I što kažemo da dobijemo te hladnije noći, naročito u vinogradarstvu. Lep sunčan dan, prohladnu noć. Lep sunčan dan, onda fiziološki procesi se dovode u red, sklad šećera i kiselina treba da dođe na svoje mesto. I to je jedan od osnovnih parametra budućeg kvalitetnog i dobrog vina. Jer samo jednu stvar da kažem još,
Jako je bitno što velike padavine u toj fazi dozrevanja spiraju sa bobica pepelja, koje je jako važan za kvalitet vina i za kvalitet grožđa, koje čuvaju bobicu od truleži i od svega i koje nose u sebi sve mirise iz vinograda, prenose u vino, a da ne pričamo koje su jako bitne, mi takva vina ne radimo za formiranje plemenite, plesnije, suvarak i to, to kod nas ne postoji, jednostavno ne može, ali jako bitna stavka je taj pepelja koji čuva grožđe i daje mu svoj, postoje normalno sorte koje su bogatije pepeljkom, koje su siromašnije, ali to uglavnom i određuje kvalitet i sorti. Što je bogatiji pepeljak, to je kvalitetnije uglavnom sorta. Postoje sorte traminac i stavljena koje su prebogate tim stvarima i to je dodatno čuva i daje. Ja sam, kada pričamo o suvarku, davne, da li 96. ili 7. godine, bio u obilasku Tokajskog vinogorja. I bili smo otišli 25. 6. oktobra. Da. Znači, sačekao nas je mali snežić. Oni su imali tek prvo skidanje suvarka. Da. Znači, grožđe je... ovo je bilo na čokotu i oni rade njihova čuvena anžovina. Znači, berba je taj oktobar. Da se dok ga plemenita plesne napadne, ne dira se. Jer ona ga u stvari čuva i taj pepeljak prelazi u tu plemenitu ples koja mu daje poseban smek, miris i buke. Nešto slično kao šunke. Da, kao i kao sireva koje prezire, pa onda dobiju taj miris, ali to su posebne plesni. Nauči smo nešto, hvala vam mnogo na ovom gostovanju, meni je bilo veliko zadovoljstvo. Sutra preobraženje, nadamo se da će biti sve dobro u tom preobraženiju vode u vino. Vama želimo da za 4. septembra za slavu odvedete gostu u vinograd da ima hamburke. Pa bit će, ima drugih sorata, grožđe će biti. Ima ga već, da, ponede. A vamo želimo da ta šira ne bude baš skroz od tamjanike, nego da je bolje. Pa dobro, najbolje kad se napravi kupaža sorti, onda je najbolja šira. Mislim da je kardinal najbolji. Ali ove godine bit će vodeća sorta ipak tamjanika. Morat će, Bog nam se natera da malo uložimo više. Dobro, ali vratit će se to. U svakom slučaju, vaš štand na Smederskoj recept, jedno čekamo. Na starom mestu, sve po starom. Bogata ponuda šire, ako stigne grožđa, nadam se da toliko da će da stigne. Ponuda šire, najvažnija, sve ostalo ide samo. Ma vidimo se mi tamo, mada je veoma blizu, 7. počinje već septembra, evo Boga mi, to je za 19 dana. Manje od 3 nedelje. Da, manje od 3 nedelje. Smederska jesen. Gotovo. Pa dobro, početak ti prvi dani, 5. subota, nedelje. Pa ako ne bude bilo petak, možda će biti utorak. Biće septembar, jako je topo isto. Pa. Daj Bože. Samo da znamo, vinograd ne traži vrele dane. Traži sunčane dane, umereno sunce. Nikako vrele dane. I bez kiše, dosta je više bilo za ime Boga. Hvala vam na gostovanju, Milomir Ilić, vlasnik vinarije Ilić iz Vodnja i Boba Marković, saradnik poljoprivredne savjetodavne stručne službe u Smederevu za voćarstvo i vinogradarstvo.